Mislim da je sednica protekla sasvim u redu. Bilo je opet, da kažem, pokušaja nekih neistina, ubacivanja i tako dalje. Konkretno je bilo ovo da li elaborat je urađen 58 elaborata, pa onda odmah matematika, to košta neke milione, bilione. Međutim, to su neki pokušaj, ali to je, da kažem, na jedan način je opravdano, jer opozicija želi da prikaže sliku sasvim drugačiju, a istina je nešto sasvim što svi znamo, međutim, u suštini sam zadovoljan.